Dragi moji prijatelji, dobro vi meni došli i evo počet ćemo emisiju onako kako niste navikli. Ne sedim na svojoj fotelji, nego sam među ovim divnim ljudima u neka pesma kaže, jer ja bez njih ne bi mogla da iznedrim takvu emisiju. Dakle, jedan aplauz od mene vama. Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine pod upravom Bojana Milinkovića. Evo, on je ovde i kaže, a gde ja naću da se pomerim, da ustanem, da sednem, reku, samo ti ne smetaš ti meni, jer zašto sam ja ovde došla? Samo odmori. Prvo, samo odmori, da. Prvo da vam kažem da vas mnogo volim i da vam hvala na svemu. A drugo, da vam predstavim damu. Mi imamo novog člana orkestra i to dragu damu koja svira violinu, a zove se Larisa Kopić, inače iz Beograda, živi u Novom Sadu. Larisa, dobro došla na Radio Televiziju Vojvodine. Hvala. I u Veliki narodni orkestar. Hvala, hvala. Pita Larisa, gde da gledam? Evo, da te ceo svet vidi, evo tamo možemo, u koju god hoćeš kameru. Ajde, kaži nam nešto, sviraš violinu, evo vidi, mogu da je pogledam. Može, naravno. I evo, dok ja nju ovako, ovaj divan instrument držim u ruci, ti nam kaži nešto o sebi. Larisa Kopić, završila sam akademiju u Novom Sadu, imam 28 godina. Doduše, ja ne volim mnogo da se hvalim, više volim da uspesi pričaju o meni, ali kad već moram da kažem, pobedila sam na festivalu Caričevi dani 2018. godine i snimila sam trajni snimak za RTS. Dobro, uz Narodni orkestar RTS. RTS-a, da. I to je bila nagrada, je li tako? Da. Pa čestitam ti, pa je možda kolega jedan aplauz, pa nemojte ljudima. Evo, vraćam violinu, Larisa, još jednom dobrodošla. Eto, da predstavimo damu. Bila je žena u orkestru, ali davno nije. Ali pričat ćemo jednom i na tu temu. E, sada ja prelazim tamo na svoju fotelju i da vam predstavim moje divne, divne goste. Jer ćemo pre svega poželeti dobrodošlicu pa moje, ja uvek kažem Vojvođanki, ali kada sa njom pričam ne znam da vam kažem odakle. Ja znam da je malo u Rumi, često je sretnem u Sremskoj Mitrovici i onda kada odem na primjer na festivalu Vukovar kad ona tamo i onda ja kažem dobro ženo, a gde ti u stvari živiš? Ne, ja se šalim malo, ali je obožavamo i publika i ja, pre svega njen glas. Ona je profesor i pevanja, klavi kad je u pitanju klave svira ga ovako, takmičila se vrlo često, a zove se Aleksandra Saška Badrov. Zdravo, Saška. Zdravo, hvala ti, Nataša, na ovoj divnoj predstavi. Pa ja to uvek činim i volim da mi dođeš. Hvala, hvala lepo. Drago mi da sam ovde i da sam u ovom divnom društvu večeras i sa ovim divnim orkestrom. Boga mi, imaš fantastično društvo, a moja gošća Saška Badrov će učestvovati kao specijalni gost na jednom divnom festivalu Sevdalinke koji se održava u Tuzli ove godine po 14. put i čini mi se, bar sam tako nailazila na informacije kolega novinara, da je ovo jedinstveni festival Sevdalinke u svetu. Sevdalinko, u srcu te nosim. Pozvala sam direktoricu festivala i predsjednicu udruženja, kako vi kažete, muzičkih umetnika. Tako je. Tako mi kažemo ovih estradnih umetnika, ali to mu dođe isto. Muzika je u srcu, ali Bosne i Hercegovine. Gospođa Ramiza Milkunić, poštovanje, gospođa Milkunić. Ništa manje i obostrano. Srdačan pozdrav svim onima koji nas gledaju i naravno pozdrav veliki za ovaj vrhunski orkestar, zaista su vrhunski, koliko sam mogla ovo da čujem do sada. Nego šta, nego su vrhunski. Ja se nadam da će biti prilike da se ovako predstave u Tuzli kod vas na festivalu. Da će Bog. Da će Bog. Inače, ova Ramiza ima divnu priču i biografiju. Ona je pre svega interpretatorka Sevdalinki i čuva je od zaborava toliko godina, a ostavila je brojne trajne snimke za radio BiH. Ali pričat ćemo o svemu u toku emisije. Dobro mi došli, Ramiza. Bolje vas naša, hvala. I evo, još jedan profesor, ali ne solo pevanja kao naša Saška ili klavira, nego harmonike. Petar Veličković. Petre, dobro mi je došao. Mi se ne persiramo. Bolje vas naša. Kako je, Petre? Jesi dobro? Dobro. Ajde, kaži ti gledalcima odakle dolaziš. Ti si iz Lebana, zapravo rodom, ali živiš gde? Rođen u jednom selu pored Lebana. Odnedavno sam zaposlen u muzičkoj školi u Grodskoj i živim u Bolešću. I tamo predaješ harmoniku? I tamo predajem harmoniku, da. Dobro. Ono zbog čega sam pozvala Petra je, uvek volim da čujem
harmoniku, naravno, ali ono što je meni kao novinaru zanimljivo, a to je, ma neću da vam otkrivam, vidjet ćete, da potpuno imate ono dugmetaru, imate klavirsku harmoniku i nešto, još jednu harmoniku koju sam ja prvi put u životu videla. Otkrićemo to u toku emisije, a Petar će nam objasniti o čemu se radi. I predstavih već orkestar, veliki narodni orkestar RTV-a. Ajde da zapevamo malo, Saška, ajde da probijemo led. Ima jedna stara pesma, Lepe Lukić, koja kaže ne živi se 1000 godina, pa dugo je nisam čula. Evo sad pa i ne živi se 1000 godina. Dobro mi došli, neka pesma kaže. Pesma kazuje i u Tuzli. Neka pesma kazuje na festivalu koji pratim, koji volim, kada je u pitanju Sevdalinka, a i svim drugim festivalima, jer ko će lepše reći i bolje nego pesma, kada se otpeva od srca i iz srca, a Sevdalinka to nekako baš u sebi nosi, jer tako posebno. Evo, vodim vas upravo na festival Sevdalinka u srcu te nosim. Ja sam odebrala samo Ramiza neke od izvođača, a bilo ih je toliko, bar onoliko koliko sam ja ispratila. I evo sada mi vi kažite, evo sada smo malo videli vašeg sina koji je šef orkestra, a i vas kako pevate. Pričajte mi o festivalu Sevdalinko u srcu te nosim. Ove godine idemo u susret 14. Je li tako? Da, naravno. Festival je već 14 godina u kontinuitetu. Zaista, nešto raditi u kontinuitetu, a to nešto se zove kultura, u današnje vrijeme zaista trebalo je se... Da, zaista se trebalo izboriti. Ali kada imate cilj i kada radite nešto za opšte društvene... opšte društvena dobra, onda se probudi u vama, znate, ono sve što vas ne ubije, to vas ojača i očvrsne. I upravo sam zbog toga i istrajavala. Dakle, ovaj festival
srdelinku u srcu da nosim i Udruženje muzičkih umjetnika su radili jako puno za ovih 14 godina u smislu i intelektualnom i interpretatorskom. Jako puno načinjenih notnih zapisa kroz svih ovih 14 godina. Izdali smo dvije brošure propraćene, jel, sve što je se dešavalo tokom ovih godina. Jako puno okruglih stolova, javnih tribina sa vrhunskim predavačima od profesora doktora Munibe Maglajlića pa do Tamare Karače, magistre muzikologije. Tako da, i naravno, nikad nismo bili zadovoljni, uvijek smo išli ka boljem, jel, ka grandioznijem. I mislim da nije dovoljno samo reći volim Savdalinku, nije dovoljno samo reći ja je znam interpretirati. Tako sam ja 2016. godine podnijela inicijativu Ministarstva civilnih poslova, odnosno Komisiji za saradnju sa UNESCO-om da se Savdalinka nominuje na UNESCO-ovu listu. E, to je misija projekta, to je važno da, reći, tako da. Je. Tako da, i eto, uradili smo sve što je trebalo da se uradi, dakle, prikupili smo građu, napravili smo film, dvojezično preveli i taj kompletan materijal je otišao ka UNESCO i mi sad čekamo ishod tog rada i taj pozitivni dio koji evo ćemo svi slaviti. I da Savdalinka bude, samo da gledalcima bude jasno, da Savdalinka bude upisana na listu UNESCO-vu, dakle reprezentativnu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa čovečanstva, čisto da vam bude jasnije. Da. Da, tako da je jako važno. Jako važno i ne znam što se to nije do sada desilo, jer ipak Sevdah, Savdalinka, to je bosansko-hercegovačka dama, bosansko-hercegovačka kultura, po čemu je ona na prvom mjestu i poznata i prepoznata. I u to ime, evo, mi trajimo sve ove godine. I ono što bi se ja još pohvalila i što bih rekla, da smo evo ostvarili i saradnju sa Tamburica Festom i Savdalinku u srcu to nosim, ali evo pričat ćemo o tome narednim. Nego. Imam da, ja za vas iznenađenja, vidjet ćete kasnije. Da. Ja ću se samo nadovezati da se festival sastoji iz nekoliko, da kažem, segmenata, aktivnosti. Ja sam to pratila proteklih godina. Međunarodno takmičenje mladih harmonikaša, Petre, eto da čuješ, a da čuju i drugi pa da se prijave. Savdalinko harmonikom opjevana, bio mi je i dečko koji je pobedio pre neku godinu. Da. Autora, izvođača i revijalna noć sa gostima. Koliko sam ja uspjela da nađem podatak, nastupilo je više od 100 fenomenalnih ljudi kada su u pitanju uopšte Savdalinke i ovo. I to mi je drago. Dakle, na istom smo putu. Da, meni je drago tradicije. Što će i Saška biti treću noć, jel tako, Saška, u tom revijalnom Baš dijelu? Baš revijalnom da. Dijelu, da. Ali da. Za te tri noći, svaku noć je najmanje oko 200-300 ljudi na sceni u datom trenutku. Fantastično. Jel, što na sceni, što iza scene, što u organizaciji, dakle, ono što se ne vidi ovamo na ekranima, znamo mi organizatori koliko to bude ljudi i koliko treba da bude da bi ishod bio ovakav kakav jeste. Drago mi je što Savdalinku pjevaju ljudi koji uistinu vole ovaj pravac muzike i drago mi je što Savdalinku interpretiraju ljudi od Triglava do Đevđele, dakle Savdalinku pjevaju ljudi iz čitavog svijeta. To više nije ni u regionu, ovaj festival je zaista svjetski, gdje dolaze iz čitavog svijeta na ovaj festival. Da, evo, ja ću se samo nadovezati. Dakle, Crna Gora, Srbija, Hrvatska, Makedonija, Nemačka, Holandija, Austrija i tako dalje. Mislim, zaista je ono... Da, dodamo još jednom. Međunarodni festival ove godine 2022. 29. 30. novembar i 1. tako je, decembar. I ja ću sad zamoliti malo samo da ilustrujemo ovu priču sa Savdalinkama. Ajde, Saška, da ponovo uzmiš mikrofon. Ima jedna lepa pesma koju ja obožavam, a kaže Sinoć, ja i moja kona. A, to će biti ta pesma. Ja, može kona. Jedna divna. Za one ko ne zna, kona je komšinica. Eto, da kažemo to. Uživamo.
jeste neka pesma kaže i zahvaljujući Kulturnom centru Mladost iz Futoga, mnogo hvala, naučila sam toliko o nošnjama. Imamo misiju i dalje da negujemo tradiciju i od njih sam dobila azbuka nošnje početnice. Evo vidjet ćete kako izgleda, ukoliko niste videli do sada, jer ja se od nje pa jednu godinu dana ne odvajam. Evo, samo pročitam i već znam. I dobro, baš se tu otvori na gaće, ali nema veze. Mislim, neka su drugačije izgledale. Dakle, gendar, grudnik, grudenče i tako. E, a dobila sam od divnih, dragih ljudi iz Kulturnog centra Mladost i videoklipove koje tako objašnjavaju delove nošnje. I ne znam da li znate otkud ono kom opanci, nekako kažu, kom opanci, kom obojci. Znate šta to znači? Pa ne znamo šta znači, ali čuo. E, pa sad ćete da čujete. Sad ćete da čujete. Na slovo o opanci. Kom opanci, kom obojci. Zašto se tako kaže? Na slovo O. Opanci i obojci. Sigurno ste čuli za izraz kom opanci, kom obojci. Da bi ga razumeli, treba znati šta su to opanci, a šta obojci. Za opanke znamo. To je ona kožna, glatka, plitka obuća, kaišima ili vrpcama pritegnuta uz nogu, izrađivana u domaćinstvima ili u opančarskim radnjama. Bila je osnovna, najčešće i jedina obuća većine srpskih seljaka do prve polovine 20. veka. Najjednostavnije opanke pravili su od neštavljene kože sami seljaci i zvali su ih presni opanci. Opančari, majstori, pravili su opanke, crvenaše, oputaše, kapičare i građene opanke, takozvane kljunaše ili šiljkane, prepoznatljive po svome vrhu. U Srbiji su nošeni šumadijski, užički, kačerski, valjevski, šabački, kosmajski, kolubarski, moravski opanci, koji su ime dobijali po kraju u kome su pravljeni. Nošeni su i opanci koji su ime dobili po nekoj od svojih osobina, kljunaši, noske, mrki, kilaši, šiljkani, kukičari. Za obojke retko ko zna, jer obojci se već dugo ne nose. To su bili uvijači za noge. Nosili su se umjesto čarapa, obični komadi tkanine u kojoj su uvijena stopala da greju i da opanci ne žuljaju. Dakle, izraz kom opanci, kom obojci znači šta ko dobije, izvuče, kako ko prođe u nekom sukobu. Rubrika vaših 5 minuta je i dalje aktivna, dakle prijavite se na natasa.ilic@rtv.rs. Predstavit ću vam Dragoljuba Kovačevića. Dobar dan, Dragoljube. Dobar dan. Imate prepoznatljiv, pošto vas pratim i znam da i svirate i da radite, ali imate prepoznatljiv nadimak? Gaša. Gaša. A zašto Gaša, Dragoljube? Pa još od malena otac me je nazvao Gaša, verovatno po lenjom Gaši. Po lenjom Gaši, pa koliko ja znam, puno vi radite, niste lenji. Pa radimo, ali je. Ali je nadimak ostao. Otac je verovatno asocijacija bila. Tako je. Dragoljube, ajde da vas predstavimo publici. Dolazite nam iz... Iz Vojke. Iz Vojke. I pevate od malena. Od malena, da. Neki rani početci su bili u Kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević iz Stare Pazove. Dobro. Gde i danas rado se vratim, pošto smo napravili veliki tamburaški orkestar pod upravom Baneta Jovanovića Šanjike. Eto, lepo. I družimo se malo, pevamo i uživamo. Dobro. U starim pesmama. A pošto je meni zadataka i posao da pratimo takmičenja mladih talenata, tako sam pratila i sva takmičenja kod nas, pa iz Zvezde Granda i mislim da sam te i tamo videla. Jeste, 2012. godine sam učestvovao u Zvezdama Granda. I durao daleko? Pa, došao sam do finala. Došao sam do finala i bilo je lepo, jedno divno iskustvo. Pa dobro, ali takmičenja je bilo pored Zvezde Granda i tekako. I mi smo odabrali jednu divnu pesmu. Otkrićemo gledalcima o čemu se radi, ali pre svega ispričati priču o nekom kom je više puta bio u autorskim emisijama, gde god da sam radila i nema ga više, ali njegove pesme
se pevaju i pevaće se i dalje. I evo priče o legendi narodne muzike, Marinku Rokviću. Legenda. Marinko Rokvić snimio je 21 studijski album, mnogo singl ploča i veliki broj hitova. Ostavio je brojne trajne snimke za Radio Beograd. Zabavna muzika ga nije privlačila. Kada je pevam, zvuči smešno, ima primesa narodnjačkih ukrasa, trilera, govorio je. Divim se pevačima koji mogu da se prilagode različitim žanrovima. Rođen je u Bosanskom Petrovcu 1954. Talent za muziku pokazivao je od malena, ali ga je tek u prvom razredu prepoznala učiteljica. Imala je gramofon, pa je on posle škole odlazio kod nje kući i slušao sevdalinke. Mnogo je voleo harmoniku i negde u petom razredu otac ju je njemu i bratu kupio. Međutim, bili su samouki, nije išao u muzičku školu i na solfeđo i nije znao da čita note. Muzika mi je dar od Boga, često je isticao. Inače, je strastveno voleo i trenirao fudbal, želja mu je bila da se bavi pevanjem i da bude fudbaler. Po završetku osnovne škole dolazi u Beograd, sestra ga vodi u muzičku školu u Stanković i on peva nešto profesorki za klavirom, međutim ona kaže da je netalentovan. No, hrabro u drugom nekom krugu profesoru peva sevdalinke i ovaj se oduševio. Pošto na odseku harmonike nije bilo mesta, a to je želeo, trebao je da uči klarinet, ali nije bilo suđeno. Učlanio se tada u KUD Nikola Tesla u kom je pevao. Pogrešio sam, kaže, značilo bi mi mnogo da sam se muzički opismenio, ali on je pohađao elektrotehničku školu za one koji nisu znali, on je to završio, bio je odličan đak, ali ga to nije zanimalo. 1977. dobija ponudu da učestvuje na festivalu Iliđa u Sarajevu, nastupa pesma Momak veseljak, potom je hit Zanela me svetla velikog grada, skreće pažnju na sebe, a 1980. Snegovi beli opet veju, odjekuje kao veliki hit. Sećate se i Da volim drugu ne mogu, ona se prodaje u više od pola miliona primera, kao što je tad bilo fascinantno. 1981. objavljuje svoj prvi album Ruža. Dobitnik je brojnih vrednih priznanja, samo jedna od njih je Estradno-muzička nagrada Srbije za životno delo, koje dodeljuje SEMUS, nastupio je na svim značajnim festivalima, bio je u srećnom braku sa suprugom Slavicom, ostali su sinovi Nikola, Marko i Dario i unuci u kojima je uživao u ulozi dede. Legenda narodne muzike Marinko Rokvić preminuo je 6. novembra 2021. godine u Beogradu. Da, divan Marinko Rokvić, polomio vetar grane, daću vam informaciju da je ovu pesmu snimio 1988. godine. Na albumu se nalazi Ljubav stara, srce para, muzika Borivoje Dimić, tekst Ivan Karunjević, a sad će otpevati u rubrici Vaših 5 minuta Dragomir Kovačević, Gaša i Veliki narodni orkestar RTV-a. Izvolite. Grane još lane, drage nemam, sreće nemam, moj jablane. Otoc sruši most na reci, e more, kome zragom zabavio moj izvore. Otoc sruši most na reci, e more, kome zdragom zabavio moj izvore.
sada rekom suze teku protiču i sa njome moji snovi hej otiču. Koto sruči mosta reci ej jada, više neću njime preći ej nikada. Koto sruči mosta reci ej jada, više neću njime preći ej nikada. Ko mi uze moje milo jedino, uspomenom još se tešim, ej sudbino. Ko jabuku moju uzbra prošenu, ko livadu pogazi mi nekošenu. Ko jabuku moju uzbra prošenu, ko livadu pogazi mi nekošenu. Neka pesma kazuje, na radio televiziji Vojvodini ste i drago mi je da je gospođa Ramiza Milkunić došla čak iz Tuzle. Nije to malo kilometara, gospođo Milkunić, ali mi je drago što pričamo o festivalima. Kako onom koji se održava u vašoj divnoj Tuzli, Sevdalinku u srcu te nosim, tako i o našem festivalu ovde, Tamburica Fest. I evo sada ćemo videti nešto lepo. Da. Ostvarili ste divnu saradnju, dr. Ljuca Pejčić i direktorka festivala Sevdalinku u srcu te nosim na sceni Tamburica Festa. Evo sad malo ćete videti tu ilustraciju, a šta mi gledamo, Ramiza? Pa ovako, zaista se divni domaćini, veoma, veoma dobri gosti i ko ne bi prevalio sve te kilometre. Zaista sam bila ponosna i ponosno ih prevalila. Da, ovo me jako veseli, ove godine od 18. avgusta do 21. je bila manifestacija Tamburica Festa. Naš čuveni festival, ja sam imala, jeste? Da, ja sam imala tu čast da budem i član žirija i evo da uzmem interpretaciju, učešću u interpretaciji. Potpisali smo jednu saradnju između Tamburica Festa i festivala Sevdalinku u srcu te nosim. Da, ali evo ja se radujem toj istoj ekipi da dođe u našu Tuzlu za naš festival i da ostvarimo saradnju između turističke zajednice Novog Sada i turističke zajednice grada Tuzle. Evo, vi ste nešto lepo poklonili doktoru. Pa ja se držim one, nigdje, kud god hodiš, praznih ruku ne dolazi. Tako da, to je jedna lijepa gesta, uzajamna. Tako da, zaista bilo mi je čast pokloniti našem dragom Jovanu i čestitka sve za njegov festival i za organizaciju koji je bio Tamburica Festa u vašem gradu. E, sada čekamo festival Sevdalinku u srcu te nosim, gde će dr. Pejčić doći vama u goste i tu se ostvaruje divna saradnja. Međutim, Tamburica i Sevdalinka jesu povezane tesno i te kako mogu da, što kažu, da zvuče onako, šta smo pričali o Sevdalinkama, kako su emotivne i kako duševne, ja, kako vi to kažete u Bosni. Pa da, To kad zasvira tambura i kada se zapeva Sevdalinka, pa to nema bolje. Pa između ostalog, ja sam mnoge Sevdalinke. A ti, Saško, ovdje, izvinite, sam, Rami, zašto me... Ovo sam ostala, Saška, ti, je li ovo bilo dogovoreno ili si ti otela Ramizi mikrofon? Ovo je bilo za moju koleginicu Ramizu iznenađenje.
Je li bio dogovor? Šta se dogodi meni za leđa? Da, priđem i da otpevam u duetu i ovo je bilo divno poznanstvo na sceni. Zapravo je iznenađenje bilo za moju koleginicu i jedno divno, ovako jedno divan moment je bio zaista. Ovo sam ostavila onako, jer je meni simpatično krajnje gde ste vas dve na sceni bile zajedno, a postoji zanimljiva priča kako ste se upoznale, dakle, Saška Padruće. Da nam kaže. Jer ove Ramiza, vi ste pozvali Sašku ove godine, evo još jedno ćemo reći gostuje. Ovo je duet je presudio. Saška će da učestvuje u revijalnom dijelu, to je treću noć. Dakle, da ponovimo, festival se održava od 20. novembra do 1. decembra. Od 29. novembra. Tako je, tako da će Saška uzeti učešće u trećoj noći revijalnoj, gdje će biti i Hanka Paldom i Snježana Đuršić i naša draga Saška i mnogi drugi, tako da doći će nam posjetu i makedonska televizija. Nadam se i ova medijska kuća da će doći da isprati ovaj festival, jer zaista imamo puno zajedničkih tačaka, tako da bi vrijedilo doći u Tuzlu, nije daleko Tuzla, da ispratimo taj veliki događaj. Kako ne, apsolutno, ni meni neće kilometri upravo zbog toga predstavljati. Povodom ovog divnog događaja, znači Tamburica Festa koji se sada održao letos, tu smo se i upoznali i konačno, eto, uspostavljamo sad i saradnju, bit će mi drago da budem gošća na festivalu Sevdalinke. Međutim, nešto interesantno, eto, ja sam to večer imala revijalni koncert, u okviru takmičarskog dela, pa nakon takmičarskog koju upravo sad gledamo, da. To večer sam imala jedan revijalni blok i upravo smo se tu i upoznali na toj sceni. Zaista je bilo prelepo. Ajde da kažemo, Saško, ono što je zanimljivo, kada sad pričamo, eto, spajamo u priči i Novi Sad, i Tamburicu, Vojvođansku, tradiciju, i Tuzlu, i Sevdalinku, i nekako to sve spajamo pod istom kapom muzike i divnih pesama. Da kažemo, Saška, da si ti u Tuzli, eto, to je zanimljivo. Si ti u Tuzli upisala, ti si se tamo školovala. Tamo sam upisala prvi srednje. Fantastično, sad odajemo onom spisku s početka i Tuzlu. Apsolutno, nešto, zaista su samo te neke, ti momenti koji se samo sudaraju, ponavljaju, jer mi tu svi vrtimo se stalno u krug, jednih drugih se držimo i družimo, jer je meni velika radost i zadovoljstvo, ne samo što idem da pevam Sevdaliku koju zaista volim, i nedavno sam imala solistički koncert u radiju kod Jovi Jovanoviću, pozdravljam ga ovom prilikom, imala sam solistički koncert uz Tamburaški orkestar, Veliki Tamburaški orkestar Radio Televizije Novi Sad, solistički koncert, pa sad, i ne samo zbog same Sevdalinke, nego i zbog dragih prijatelja koji ću tamo da se sretnem iz muzičke škole sa kojima sam se družila. Da se ponovno vidiš. Kako ne, moju profesorku da tamo vidim solo pevanje, to će mi biti zaista drago. Kako se zove profesorka da je pozdravim? Leila Teskeređić. E, tako, pošto nam gledaju u Tuzli, dobijem ja mnogo, mnogo stalno mailova i feedbacka iz Bosne i Tuzle, tako da evo čuće profesorka. E, a sada bih te zamolila, Saška, e sad, zanimljivo, vidiš, sada smo onako, da kažem, baš prošetali regionom. Pričamo o Sevdalinkama i o Tamburici, evo slušamo te na Tamburica pesme i sve, a sada ćemo malo da idemo u Šumadiju. Može Šumadija? Apsolutno si je zaokružila celu priču po regionu. Evo ima jedna pesma, možeš, mikrofon je tvoj. I Narodni orkestar kaže Vratit ću se. Neki kažu tamo, neki bez tamo, ali znamo o kojoj se pesmi radi. Dakle, Snežana Đurišić. Najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejeni dani. Pa mi srce leti kao da je ptica, tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Pa mi srce leti kao da je ptica.
ću se tamo gde je moja reka, gde me moja stara majka nasmejana čeka, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica. Tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica, pa mi srce leti kao da je ptica. Tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Ja ću zamoliti režiju da nam pusti nešto potpuno meni fenomenalno. Petar će nam kao profesor harmonike objasniti o čemu se radi. Ovo nije ni klavirna ili klavirska, ni dugmetara harmonika. Ovo je potpuno jedna... ovo je šta? Kako ovo se zove ova harmonika? Ovo je romboidna harmonika, romboidna bazirana harmonika na klavirskoj harmonici. Dobro. Ima neke zajedničke stvari sa klavirskom harmonikom, a ima i dosta inovacija. Dobro, kažete meni ovako, ja ću, dok gledamo tebe kako sviraš, ovu harmoniku upoznati sa publikom. Petar nam dolazi iz Lebana, je zapravo rodom iz Lebana. Da, rodom iz Lebana. To je ono što smo rekli na početku, međutim ono što nismo rekli je da si upisao muzičku akademiju 2011. godine u Ukrajini, a kasnije 2019. dobio stipendiju i završao master studije u Sankt Peterburgu. Pazi, to je ovaj, vrlo, vrlo važno. Zašto? Zato što je ova harmonika upravo vezana za profesora Kravcova, je li tako? Kada je patentirana ova harmonika? 81. godine je napravljen prototip, a od 82. godine je već i u proizvodnji. Kao i svaki drugi instrument, radi se po narudžbini. Na početku su radile to neke i italijanske fabrike, sad u poslednje vreme takve harmonike pravi samo beloruska fabrika Zonta. A kaži mi, molim te, koliko košta jedna ovakva harmonika? Da li je ona ovaj, sad skuplja od jedne... Ovako, redom, 2021. kada sam se ja vraćao iz Rusije, najskuplji model takve harmonike koštao je 6000 evra, dobro, što je neuporedivo jeftinije od klasičnih italijanskih harmonika. A to je zanimljivo. A koliko košta, na primjer, skuplja harmonika za jednog profesionalca? Mislim da danas italijanske poznate marke idu i preko 10.000 evra. O, boga mi, pa nije to jeftino, nisam to znala, eto, to smo saznali. A kaže mi, ti sviraš ovu romboidnu harmoniku i da li znaš još nekog u novim našim prostorima da ume da je svira, to je moje prvo pitanje, a drugo, da li je ima kod nas? Da. Kod nas je, još uvek nema. Dobro. Ja ću raditi na tome da ona što pre stigne u Srbiju. Dobro. Od balkanskih ljudi za sad niko nije pokušavao. Ovo sam ja eksperimentisao. Ovo su snimci napravljeni posle samo meseci i po dana vežbanja. Dobro.
I za sad sam ja jedini, a i najbolji na toj harmonici. Jedini i najbolji, dobro. Jedini i najbolji, dobro. I ajde, kaži nam samo, jako mi je zanimljiva rombojnda harmonika, kad je budeš šao dono u Srbiju, donesem je, molim te, u emisiju da vidimo. I samo nam kaži, tebe zanima i klasična muzika i predeš je đacima najviše, čini mi se, ali pretpostavljam i tradicionalnu narodnu muziku. Ja sam neko gde se u porodici nije slušala klasična muzika i ja sam na početku bio razočaran zbog toga što neću učiti narodnu muziku u školi, tako da je u početku moje izvođenje muzike bilo strogo vezano za nasleđe našeg naroda. Da kažemo još jednom, 29. i 30. novembar i 1. decembra veče revijalno, e tu će se Saška pojaviti, tako između ostalih pevača. Sevdalinko, u srcu te nosim i meni je drago što postojite i dalje gurajte, što kaže ono, punom snagom. Vama hvala za izdvojeno vreme. Tuzla je jedan grad, grad soli koja zaista ima veliku dušu i zna biti veoma dobronamiran kao grad, kao dobri domaćini. I ja kažem da će Bog, pa ćemo doći opet nekim drugim povodom, pa ćemo pričati o Sevdahu. Petre Veličković, pričali smo o čudesnoj rombojnoj harmonici. Ja, Petre, ti želim da uspeš u toj nameri i da doneseš bar jedan primjerak gde vidimo ovako i uživo da opipamo te dirke i da nam nešto zasviraš, može? To je između ostalog još jedan razlog zašto je nemam sad kod sebe, da biste me zvali još jednom. Ova ti je dobra. Ok, javi se kad doneseš, važi? Dogovoren. Dogovoren. Veliki Narodni orkestar RTV-a, naše kuće pod upravom Bojana Milinkovića, hvala svima. I budite dobri i zdravi, poštovi gledalci. Pre svega zdravi, ostalo je promenjiva kategorija. Jel tako? Za kraj želela Saška, mi je želju ostvarili. Kaže, jel može, molim te, toliko želim, važi. Parijski lokal. Moja omiljena. Izvoli. I prvi put u tvojoj emisiji. Prijetno, svako dobro vam želim. Thank you.
lokalu i lažno se smešim čoveku što gleda. Svuda oko mene devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Muzika svira, leluljaju senke, mahnite od snage ovog letnjeg vina. Misli sve su dalje, samo ja sam ovde, sedim tako sama kao dobra vila. Svešim čoveku što gleda. Svuda oko mene devojke se ljube, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Muzika svira, lelujaju senke, mahnite od snage ovog letnjeg vina. Misli sve su dalje, a samo ja sam ovde, sedim tako sam.